aparat koji se koristi kod kuće je mnogo bolji nego fen kad se vi sami fenirate. Iz kog razloga? Jel? Tu nam je jedan gost. Moj Romi! Ovo nije to, ovo je masaža. Ovo treba posebno da naplaćujete. Vojin će. Ja kažem Sergej će. Sada idem na farbanje, a evo malo onoga što se dešavalo juče popodne i sinoć. Dobre. Evo nas u Karlovcima, kada je Sofi završila, videli ste Uki pevu pesmicu, pa smo onda otišli po Sofi, pa smo došli u Karlovcu gde smo ručali pasulj, koji obožavam, i sada tata i Darko prave pečenice i kobasice. Tata svake godine negde u ovo vreme pravi za nas. Samo za nas 6 i sve je baš onako po našem ukusu prelepo i preukusno, tako da malo ću vam pokazati i kako oni to prave. Posle idem na premijeru filma Nije loše biti čovek, to je domaći film, pa ću vam reći malo više o njemu. Trebalo bi da dođu i glumci i u bioskop Arena, tako da sigurno će biti lepo. Evo, a za šta je ovo? Za pečenicu? Da. Hoće biti onako slana kako ja volim? Da. Dobro. Evo ih. Kobasice gotove. Hoće nam to biti dosta za ovu zimu? Hoće. Dobro, sada ću da se umijem, s obzirom da nemam ni malo šminke na licu, ali svakako treba skinuti prljavštinu s lica, hidrirati kožu i hoću malo da se našminkam, ništa preterano. Idem u bioskop, isto ćemo sigurno nositi maske, na ulasku posle će biti mrak, niko me neće vidjeti i nešto razmišljam, nisam ni morala ni toliko da se šminkam, ali hajde. Stavljam ovaj puder. Kupila sam ga u Sephori u Galeriji. Htjela sam baš da isprobam ovaj puder i odličan mi je. Pročitaj. Čekaj. Evo ti poruka. Da vidim. Pa ti može. Šta tu piše? Uroš voli Tatjanu. Parfem moj najomiljeniji ikada, Chanel Mademoiselle. 1000 puta sam vam prikazivala ovo pakovanje za torbu i dobijete, kupljeno je u Jasminu, dobijete čini mi se 3 patrone i ovo je meni sada 3, tako da moram kupiti. Baš mi se lepo sija lice i baš sam primetila i na storijima, na snimcima da mi je lice lepo. Generalno nega mi je stvarno odlična kod kuće, ja se stvarno trudim oko toga. Radila sam skin booster kod jedne doktorke u Novom Sadu, bukvalno mi je iglicama bockala i ubacivala ima tu hijaluronske kiseline i nekih koktel, nekih vitamina koji su dobri za lice, pa videli ste u vlogu od pre 2 dana kada sam bila u Beogradu ponovo na jednom tretmanu, tako da ja volim i želim što sam starija sve više da uključujem i češće da uključujem tako raznorazne lepe tretmane za lice, masaže za lice i tako dalje. Naravno uz dobru kućnu negu mislim da je to ključna stvar što se mene tiče u mojim godinama za negu lica. Pokazat ću vam u toku jednog vlogmasa koje kreme koristim, koji serum i tako dalje, ali o tom potom. Idem sada još malo da se obuvam i da obuvam decu i polako krećemo. Oni mene ostavljaju u bioskopu, sad razmišljam da i onda idem u bioskop. Obala sam one moje stare čizme iz Zare koje idu preko kolena ravne, koje obožavam, i ovu haljenicu sam obukla. Volim nekad da je nosim uz pojas, a nekad volim da nosim ovako bez. I ova bundica Hugo Boss, čuvena, Teddy, obožavam ga. Tako, ovo je moja sestra Ličeva, da mi je sestra od rođene tetke. Imam još jednu sestru od rođene, zapravo imam još 2 sestre od rođene tetke, ali od jedne 2 sve, sad sam rekla bez veze. Imam 2. Ima nas dosta. Uglavnom, moja Jela i ja smo došli na premijeru filma. Odmah smo uzeli kokice, načo se i čekamo da film počne. Mislim da će sad glumci prošetati crvenim tepihom. Stvarno su dobri, igra Sergej Četković, Branka Katić, Andrija Milušević. Pripremila sam se skroz. Vojin će. Ja kažem Sergej Četković, hvala. Uglavnom, Lena Kovačić, pošto je njen otac. To je moja sestra od tete. Stvarno? Jaj!
Evo i vas da snimimo onda. Scenarista i reditelj filma Dušan Kovač. Danas crne ag čizme, helanke, rolka, kaput, nove brown naočare. Nisam sigurna, čini mi se zapravo da napolje apsolutno nema sunca. Međutim, to nije ni važno, ja njih moram nositi barem malo, obožavam ih, prelepe su mi. Znate ono kad kupite nešto novo i onda biste to samo to nosili sve vreme. Tako da odoh sada na farbanje i mislim da ću i moći tamo malo isto da vam snimam. Dobro, ja ovako prelepo izgledam s farbom na kosi. U salonu Papak sam i evo Nikola mi, pa prvo smo namazali koren i sad malo produžavamo, ne znam kako se to stručno kaže, ali... Pa to se kaže osveženje stare. Aha, osveženje stare. Čisto da ne pravimo razliku, da ne bude, da ne izrasta žuta u nekom dužem periodu. A nijedna plavuša neće da bude žuta, tako je. A reci mi sad ima neki savjet, ali svakodnevno, bukvalno dobijem minimum jedno pitanje, koju farbu koristiš? Tako da to je sad sve zavisi od podloge, sve zavisi od želje i tako da ima tu 100 čuda, ali ono što mene zanima je koji je neki savjet, eto, onako na prvu, kod kuće, ko se sam hvala. Znate kako savjet je sledeći. Ja tebi stavljam boju, ne znam da će neko nešto značiti, 12-11, ali to nema veze. Da, ali moja podloga je takva kakva je i kako mi ispadne drugačije. I toj podlogi odgovara ta boja. Znači nemojte tražiti, vi koji se farbate po kući, nemojte tražiti uopšte boju po nekoj slici tamo kad tražite u Liliju Edemu, nego gledajte svoju podlogu i gledajte da li to može da dobijete. Ako ste tamni, imate puno crvenog pigmenta, koju god plavu boju da uzmete, jednostavno ćete biti žuti, to je... Ja mislim da inače svako ko pravi drastične promene ipak treba da ode kod frizera. Pa možeš kod kuće sam koren. I to samo milimetar plavuše se farbaju od dole ka gore. Uglavnom se farba kosa od zadnjeg dela ka prednjem iz razloga što imamo hladnu i toplu zonu. I onda ovdje kad namažemo, sporije izvlači nego ovo ovdje. Tako da bi jednako stiglo da izvuče i nazad i napred. Ja samo mačice, pošto sam ja sad tu dobila neka pitanja, evo sad što je na prvu stiglo, pa sad nešto, šta stignemo, stignemo. Da vidimo šta. Da, šta stignemo. Staklin. Koliko? Pa dobro, kod vas inače kad neko dolazi, prvo dođe na konsultacije. Prvi put kod dolazi, da, vi ni ne zakazujete bez konsultacije. Da, apsolutno, prvi put kod dolazi, apsolutno praktikujemo da se dođe na konsultaciji jer jednostavno želimo da čujemo šta klijent taj želi, da li mi možemo da mu pružimo to što želi. Znači, pitanje koje mislim da svi živi postavljaju su uvijek krajevi masne teme. To je, bit ću realno, skoro pa nerešiva enigma. Iz kog razloga? Iz razloga što se teme masti, da kažem, a krajevi su. Uglavnom posavjetujemo te djevojke da operu šamponom za volumen. Iz razloga zato što se skalp najviše isuši sa tim šamponom. Aha, nisam znala da se suši skalp sa tim šamponom, to je sad nova informacija za mene. I suši, da, dobro, da. A na krajeve se stavi, to jest od polovine dužine, stavi se pakovanje koje je hidrirajuće. Znači pakovanje da se ne stavlja... Stavljanje pakovanja balzama se uglavnom greši, stavlja se na temelj. Nema apsolutno nikakve potrebe da se stavi na temelj. Stavi se pakovanje od polovine kose, malo se iščešlja i to stoji 10 minuta i to je cela minuta. Ja držim pola sata, ali dobro, tu sad neka pakovanja. Da li, sad ovo, mislim, svi znaju, pitanje je da li izvlačenje pramenova šteti kose, svi znaju da šteti, ali pitanje je, naravno, kako se izvlači kom bojom, jel tako, nema, nije sve u Pa, vidite ovako, što se tiče blanša, blanš ne šteti kosu, frizer šteti kosu. Kao kriv vam je frizer, nije blanš. Apropo one priče što sam govorio, znači ne govorim uvijek da, može to da uradimo, možemo to da uradimo.
znači ne možemo zato što to tvoja kosa ne može da podnese, oštetila bi se i uvek gledamo da uradimo najbolje za tu neku kosu. A da, to zavisi kako je kosa. Tako da blanš promeni on malo strukturu dlake, ali ne isuši ako se pravilno koristi, neki da se ne razvlači se, da, nemojte kod kuće sami blanšu, to iz iskustva. Da blanš ne šteti, štiti frizer. Znači svaki taj preparat je napravljen za nešto, samo je bitno kako ćemo ga mi upotrebiti, kada i kome. Tako je. A zašto frizeri šišaju više kose nego što im se traži? Oni ne šišaju. Znači ja, kad sam se šišala, toliko koliko smo se dogovorili. Što se tiče kod nas, to nije slučaj. Ne znam zašto, mislim... Ne mogu da odole. Ne mogu da odole, da. Kada vide. Generalno, svi frizeri vole da šišaju, ali uvek moramo naći neki tek kompromis šta klijent želi. Tako je. Sad ne možemo mi svoju viziju da prenesemo baš klijentu. Baš, pa to je da. A koliko treba generalno da se šišaju krajevi? Kako? Pa neka duža kosa bi trebala na jednu mesec i po 2 dana, krajevi da se skrate. A kratka kosa mesečno mora da se održava da bi bila frizura. Znači... Aha, da je bila frizura. Mi imamo, kažem u salonu često, duga kosa je kosa, a kratka frizura je frizura. Jeste. Ali duga. Kako poboljšati gustinu kose koja nije farbana? Nikada, samo se stanjila od pegle. Peglu ne treba koristiti prečesto, to sam spominjala 1000 puta. Pa vidite, ovako, pegla je dobar aparat. Ponekad za frizuru. Ponekad za frizuru, ali sad te moram demantovati. Pegla kao aparat koji se koristi kod kuće je mnogo bolje nego fen kad se vi sami fenirate. Iz kog razloga? A jel? Iz sledećeg razloga. Kad uzmete fen i želite da se isfenirate što ranije, vi četku i fen ne možete usmeriti kao frizer u dobrom smjeru i mnogo veća se temperatura namesti između fena i četke nego sa peglom. Na pegli kontroliše normalno 110-120 Da, ovako pržimo kosu direkt. Ovako pržimo direkt. Pegla je dobra kad operete kosu, pripremite kosu za peglanje, stavite preparat zaštitu od toplote, složite malo četkom i samo provučete jednom na 190-180 stepeni i imate kosu kao da ste fenirali fenom. Ali mora ipak prethodno da se malo samo se složi obično četkom, ništa samo da se složi, da nije onako... Ali svakako ne treba svaki dan, imam te neki... Došli smo do toga, znači pegla se iskoristi tad i ostavi se do sledećeg pranja, nema popravljanja. A popravljanje to uništava kosu, jer čim ste ispeglali, izašli ste napolje, skupila se neka prljavština, svašta nešto na toj kosi i to drugačije reaguje na toj toplotike. Pa dobro, sviđa mi se to, zato što onda sad kad... Mada ja najčešće, retko kada se feniram na ravno i nekad povučem stvarno peglu kad se feniram sama, imam taj neki Philips uvijač koji obožavam, ali prosto ne koristim ga svaki put kada perem kosu. A i kao, pogotovo mi plavuše moramo da vodimo računa. Apsolutno, jer je dlaka otvorena i mora dosta te zaštite da se stavi na kosu da ne bi došlo do oštećenja. I još jedno jako kratko pitanje, koliko treba da stoji farba kod plavuša? Mislim, za smeđokose to, ja mislim, sad ne znam koliko stoji, kao nisam smeđa pa me ne zanima šalim. Evo, kod tebe stoji farba od 50 do sat vremena. Treba da bi izvukla tu neku boju, a smeđe one od pola sata do 35 minuta. Da, oni manje, da. Sede 40-45 minuta, sve zavisi, pošto postoje boje. Da, i za amonijaka, za sedu. Jedva čekam da budem skroz seda. Super, kad budeš skroz seda, bit ćeš bela skroz. Jedva čekam. Bit ćeš bela skroz, moći ćemo dobiti boju koju si ceo život želela, bez nikakvog oštećenja. Tome se radujem. To će biti. Ali dobro, pa ništa, evo sad ja kad budem, onda idem na najbolju masažu kose na glave. Ali to nije obično pranje kose. Ja bukvalno, evo, koliko god idem kod frizera i stvarno uvek sam išla na mesta gde stvarno mi dobro operu kosu. Nije sad da ti neko kao samo malo promandrlja po kosi, nego mi dobro operu. Ali ovo nije to, ovo je masaža. Ovo treba posebno da naplaćujete. Ali stvarno, zato što, ja ne znam, to je do 15 minuta traje. Pa, mislim, realno kosa se brzo opere, ali glava se jako teško operi. Taj proces neko
pranje kose mora da traje minimalno 10 minuta bez ikakve masaže da bi se dobro oprala glava, jer ako je glava nije dobro oprana, džaba dobra frizura, džaba šišanje, klijent će izaći nervozan, kako šta god da uradio. Sigurno, to se osjeti kad ti neko samo prođe malo. To je jedan, da kažemo, u našem svetu zanemarljiv deo posla, ali vrlo bitan. Da bi sve bilo dobro, kosa mora biti dobro oprana sa dobrim preparatima, teme da je dobro oprana. Ali ne, ovo i naravno još malo tih masažica i tableta uživanja. Kao neka, kao na nekoj psihoterapiji. Bukvalno gasim telefon i neću da me niko uznemirava. I evo je frizura, malo sam se i pošišala, boja kao i uvek savršena, tako da nadam se da vam se dopao i taj delić iz samog salona, nadam se da ste možda saznali i čuli nešto novo, ja definitivno jesam. I tu nam je jedan gost. Moj Romi! Kako mirišeš lijepo. Bio je na feniranju kod Maki, tako da tako lepo miriše i mama treba da dođe malo kasnije po njega. Dotle ćemo mi da ga gnjavimo i ljubimo i mazimo. Pogledajte ove novogodišnje lepote. Sara je inače pravila, gledali ste vlog kada je bio Ukijev rođus. Jao, što je slatka ova nutelica. Preslatko. Inače su joj kolači mnogo ukusni, nisu samo lepi na oko. A ovo je nešto novo, ali ovo je toliko, ljudi, lepo. Ovo mi je baš na primjer sad za neki poklon. Novogodišnji, tu su i mafini, da mrazić. Jao, pa ja ne mogu da inače dočekam, dođe sad Sofija iz škole, da ona ovo vidi. Naravno, Uroš je oduševljen, ali Sofija će biti još više oduševljena. Stvarno je prelepo. Tako da, sada ću da izeditujem video, kasnije idem kod Dunje da se šminkam, zato što večeras idem kod Dunje, druge Dunje na rođus, i to sve ćete videti u sutrašnjem vlogu. I ja vas ljubim do sutra, nadam se da vam je vlog bio zanimljiv. Ćao!